Dobar dan, dobrodošli na preskonferenciju fudbalskog kluba Spartak Ždrepčeva krv. Današnja tema je predstavljanje našeg novog igrača Đorđa Vukanića, a nešto više o njemu reći vam sportski direktor Ljubiša Dunđerski. Dobar dan svima, pre svega da vas pozdravim. Danas da vam predstavim Đorđa Vukanića, momak 2000. godište, prošao celu godinu, celu omladinsku školu Partizana. Prošlog proleća, prošlog leta, u stvari došao je kod nas na probu u fudbalski klub Spartak Ždrepčeva krv. Imao je peh na svoju žalost da na toj utakmici probnoj povredi prednju krštenu ligamente. Posle 8 meseci operacije i oporavka, Spartak je izašao i Đoletu u susret da mu ono ponudi novi ugovor zbog toga što se povredio naravno kod nas na probi. Đole je potpisao ugovor na 3 godine na poziciji golmana. Jedino što ja mogu da mu poželim, dobar rad, dobro zdravlje, a ostalo je sve na njemu da se uz odličan rad sa našim trenerom golmana, gospodinom Srđanom Žakulom, dokaže i da, ako je moguće, što pre izbori mesto u prvih 11. Toliko. Dobar dan svima, zovem se Đorđe Vukanić, igram na poziciji golmana, dolazim iz fudbalskog kluba Partizan i nadam se da ću pružiti sve što mogu u ovom klubu. Naravno, zahvalio sam što su mi dali šansu i dalje ću se dokazivati stručnom štabu. To je to. Pa, Đorđe, malo pobliže da nam kažeš, tu si već duže vreme, upoznat si sa konkurencijom, to su dva odlična golmana iz prvog tima, i takođe talentovani omladinac Stajković, pa gde sebe vidiš? Naravno, pa ja sam tu, borit ću se naravno, bit ću u konkurenciji, ja sam tu, to je na stručnom štabu da odluči, ja sam tu da dam svojih 100% i da radim najbolje što znam. I pitanje za direktora. Direktore, pretpostavljam da je bio lapsus kada si rekao da me Spartak ponudio ugovor što se povredio, jer Đorđe je odlično branio pre povrede, tako da ste sigurno videli njegove kvalitete. Nije to lapsus, sam možda loše objasnio, ali hoćete sam da faktično da objasnim kakav je Spartak klub kao klub, znači pre svega ljudski odnos prema igračima, i da je, mislim, odmah reagovao, znači nije bilo pitanje da će Đolo ostati u Spartaku, znači. A samim tim smo dali ugovor na 3 godine, da je to ono što je doživio povredu kod nas, da pokaže da smo mi veliki klub, da možda računa na nas.